Ovo je prvi znak upozorenja spasioca na pazovačkim bazenima ukoliko primeti da se neko ponaša neodgovorno, da ugrožava sebe i ostale kupače u vodi. Prilikom kupovine ulaznice svaki posetilac prihvata pravila bazena koja su istaknuta na vidnim mestima, a među njima je zabrana skakanja. Skakanja u suštini nema, međutim u praksi je to malo drugačije, znači postoje ono neki kompromis između nas, da kažem, spasioca i kupača. Tako da je to, onako držimo tu neku, da kažem, granicu poštovanja i neke normale sa kupačima. Temperatura vode u bazenima je oko 23-24 stepena i upravo zbog velike razlike u odnosu na spoljašnju, u vodu treba ulaziti postepeno, najbolje najpre pod tuš kako bi se organizam prilagodio. Kod medicinskog osoblja saznajemo da je bilo manjih intervencija. Tu se javljaju sa posekotinama manjim, kolapsi koji se dešavaju na bazenu usled ovih visokih temperatura, mučnine, glavobolje, vrtoglavice, tako da apelujemo na sve posetioce da se zaštite od sunca, koliko su ovde u mogućnosti da se sklone malo, da unose dovoljno tečnosti u organizam tokom celog dana na bazenu i da jedu manje kalorijsku vrednu hranu. Koliko kupači poštuju pravila i kako ocenjuju bezbednost na ovom mestu za odmor? Poznate kako, mi kad možemo, mi ne poštujemo pravila, mi skačemo. Nekad poštujemo, a kad ne ispoštujemo, spasilac nas upozori. Pre podne nema velike gužve, pa idealno za decu. I generalno mislim da što se tiče bezbednosti da je sve po propisima i kako treba. Pratim ove dečke, stvarno rade fino, njih troje, za sad nije bilo nikakvih problema. Na pazovačkim bazenima koji rade već 13. sezonu, na sreću i pored velikog broja posetilaca, nije bilo nemilih događaja. Desila se intervencija koja je bila van bazena uz pomoć spasilačke opreme, odnosno tube. Jedno dete koje je bilo neplivač ušlo je u dublji deo bazena i onda sam intervenisao sa ivici. Mogu da konstatujem da za ovih 13 godina nismo imali nemilih situacija. Ono što se kod nas dešavalo to su obično sitne male povrede. Bezbednosti na pazovačkim bazenima se poklanja velika pažnja. Uz zaposlene i dve pomenute službe, dežura i služba obezbeđenja. Savet je posetiocima da poštuju preventivne mere kako bi im svaki dolazak na kupanje bio prijatan.